slove koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Uglavnom je bilo rasprave, možda i među prvim hrišćanima, da li trebaju deca da se krste od malena ili kada odrastu, pa kada oni odluče da li žele da veruju u tog Boga ili u drugu neku veru, religiju ili šta ti ja znam. Ali ovdje u ovom prazniku imamo odgovor. Roditelji su ti koji su dužni da svoje deci prenesu svako nasljedstvo. Jer su oni decu tražili, nisu deca tražila njih. Druži su da im prenesu ljubav, veru i nadu. Daju im prezime, daju im slavu koju će da slave, pogotovo kod nas Srba je to tako. I daju im sve što im je potrebno da nastave svoj život bez njih, potpuno isto i na isti način, ne bili smo se sutra u povaskrsenju sabrali carstvo Božje. I upravo zato treba decu dovoditi u crkvu od malih nogu, učiti ih da vole Boga. Da vole Boga, braći i sestre. Ne da znaju Svetog pisma, oni će to posle sami saznati, spoznati, naučiti kroz život, kroz veronauku, kroz iskušenja. Ali je najvažnije od malena da oni vole da dođu u crkvu. Da poste sa roditeljima, da porane sa ocem, sjetite se samo pripovetke prvi put s ocem na jutrenje. Ima značenje, to ima to jačinu kada deca dođu sa svojim roditeljima u crkvu. To ima smirenje, takva deca ne propadaju, takva deca rastu, takva deca su jaka od malena, takva deca su srećna od malena, puna radosti. Oni neće biti nikada depresivni, oni će uvijek imati na koga da se oslone. I svako kada im se sve izmakne u životu i kada ih svako ostavi u životu, oni će se setiti najranije ljubavi iz djetinjstva. I kad roditelji umru, a umrećemo i ako Bog da pre svoje dece, naša deca će imati opet nekog iznad sebe roditelja koji nikada ih neće ostaviti, to je Gospod Bog. I od takve dece mi možemo očekivati da nešto promenimo. Koliko smo mi daleko od te promjene govori o tome da danas u ovom hramu ima možda par dece.
ili ne znam da li ima i jedno, odavde ne vidim. Jeste radni dan, deca idu u školu, ali nedeljom šta ćemo? Koliko dece ima ovaj naš grad? Koliko dece ide u vrtić, koliko dece ide u školu? Koliko škola imamo? Gde su ta deca? Ako ih roditelji nisu posvetili Bogu, kome su ih posvetili? Vidite, jedino kome možemo svoje decu da posvetimo jeste samo zemlji ili nebu. Zemlja je sve ono što poseje, što poraste i što poraste, ako se trudiš da svoj rod i posle opet umre. A nebu je sve ono što je vaskrsnuto. A ko je proživeo život sa Bogom na zemlji, taj će proživeti život i u večnosti sa Bogom. Ne možemo mi nadati da živimo život na zemlji bez Boga, bez pričešća, bez krštenja, bez liturgije, bez ispovedanja, bez pokajanja, bez posta, bez molitve, svega toga zajedno sa podvigom i da se nadamo da ćemo mi u večnosti da budemo tamo sa svim našima. Ne, ne, to je za najbolje od najboljih. Za one koji se svojim životom trudiše, za one koji svet tuko i maltretirao, i napado, a on mu odoleo. I to u ime Božije. I zato smo mi danas ovde, braći i sestri. Ja sam, eto, od malih nogu išao u crkvu, nisam bio kao presveta Bogorodica 3 godine, jer su takve okolnosti bile, ali sam bio svakako jedan, jedini u školi celoj koji je odlazio na liturgiju i držao sveće kao naša dečica koja nam ovde pomaže. I otac Andrija i svi ova deca koje dolaze. Trebamo u deci da rodimo Boga, da rodimo veru. A to nećemo moći sami kući, džarajući sa badnjakom po vatri i učeći ih da farbamo jaje. Ispašće folklor i običaj. Mi to možemo da uradimo samo kada dođu na liturgiju. Ja sam shvatio smisao te liturgije tek kada sam ušao u oltar. Kada sam video šta sveštenici rade, onda sam ja shvatio, pa čekaj, pa čovječe. Pa sve vreme tu se vrti oko te čaše, oko tog putira, oko tog hleba. Posle sveštenici se pričeste, onda daju narod. Pa to zbog toga liturgije. Pa šta je ta čaša? Šta je taj putir? Pa to je Gospod Isus Hristos. Pa eto meni načina da budem, a ja sam se uvijek pitao, baš bi voleo da se vratim kroz vreme pa da budem sa Gospodom. A Gospod je sebe dao u sva vremena svim ljudima i rekao je mene ovde, tu sam, vidljivo sam s tobom, ovo je telo moje, ovo je krv moja i ja te zovem da dođeš i da budeš sa mnom. I vi ste danas ovde iz istog razloga kao ja, na gori srce za Gospodom i želimo ga i tražimo ga. Zar da tu sveću, zar da taj plamen ne upalimo deci svojim? Oni treba da naprave ovaj svijet da bude bolji. Kogod je pokušao da naprave ovaj svijet bolji, a da nije Gospoda uzeo sebe, samo ga je gori napravio. Ili ga je istim zadržao. Ovaj svijet može biti bolji onda kada večnost unesemo u njega, kada unesemo veru, ljubav i nadu, onda sve ima smisao i milost i sve ostalo. A mi sve nešto suprotno, sve nešto drugačije, pokušavamo da nahranimo gladne, nahraniš ih danas, sutra će opet biti gladni, šta si uradio? A namučio si se da danas nahraniš toliki broj ljudi. Ma nahrani ih hlebom večnih života, u večnosti će biti siti. To je suština. I zato ovde i u ovom evanđelju kaže, žali se Marta, Gospodu kaže, Gospode, vidiš, ona me ostavi da služim sam. Reci joj da mi pomogne. A on kaže, Marta, Marta, brineš se i uznemiravaš za mnogo, a samo je jedno potrebno. A ona je dobri deo izabrala koji se neće oduzeti od njih. I onda žene iz te grupe ljudi koji su tu bili slušali besedu Hristovu, kaže, blago grudima koji su te dojile i utrobi koja te nosila, misleći na presvetu Bogorodicu, a on onda odgovara blago onima koji slušaju reč Božju. Jer ona je bila ta
Nije ona izabrana bila lutrijom nekom. Pa sad neka lutrija se izvlačila i izvučena je Marija od Joakima i Ane. Čestitamo. Nego je svojom ljubavlju, svojim podvigom od malih nogu, svojom željom da služi Gospodu, sebe za njega zaručila. Ja sam tvoja, Gospode, sluškinja. I anđeo dolazi kod nje i kaže, rodit ćeš dete, koje neće biti začeto od čoveka, nego od Boga, od Duha Svetog. Sila Duha Svetog osenit će te. I ona kaže, evo sluškinja tvoje, Gospode. Ništa novo ona nije rekla. Jer su je roditelji to naučili. Oni su je doveli u hram i rekli su, evo sluškinje tvoje, Gospode. I ona je to posle naučeći potvrdila kada je anđeo došao Gavrilo pre nju i rekao, evo sluškinje tvoje, Gospode. E da svi budemo sluge Gospodnje i da gledamo kada god dođemo u crkvu, da ne dolazimo sami, nego da dolazimo sa decom našom, sa supružnicima našim, s roditeljima, sa svima. Ako smo se mi u nekom trenutku života prenuli, preumili, spoznali Boga, oni još nisu, eto nam životne misije, da molimo Gospoda Boga da svi za života budemo na liturgiji, bar ponekad, ako ne možemo stalno, da bi, eto, u Carstvu Božjem svi bili zajedno. Neka ste mi živi, zdravi, Bogu blagosloveni i svoj deci našoj čestitam ovaj praznik, jer ovo je praznik njihov. Jer na ovaj praznik posebno deca bi trebala da dolaze u crkvu, gdje tako posvećujemo sebe Gospodu Bogu. Živi, zdravi, da ste